mi je tela, ti si rekao. Ne. Oda ja sam vizač. Ervin je rekao da se pogrešno izrazio, da nije zaljubljen u Barbaru, nego da mu se ona sviđa. To je istina, Ervine. Pa priznajem. Pa jesam ti rekao neki dan isto i svaki dan treba da ponavljam. Pa čuješ, Barbara, te pitali s tim. To je juče izjavio pred Radetom Radom. Znači, nisi zaljubljen, nego ti se sviđam. Ja si ne iskoristiš, da? Pogrešno se izrazio. Tako je juče rekao na Sofiju. Barbara, ti znaš šta sam na tebe rekao? Ja neću ponavljati 100 puta pred svima. Pa ne, znam šta si rekao, ali ne znam šta si pričao s Mirom. Viš da Mira sad govori drugačije.